Ministarstvo privrede raspisalo je danas javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava u okviru programa Srbija i EU oprema za privredu. Program podrške domaćim privrednicima koje ministarstvo kontinuirano realizuje 2015. godine, ove godine je podržala i Evropska unija. Zahvaljujući toj podršci preduzetnicima, zadrugama, mikro i malim preduzećima, ove godine je na raspolaganju rekordnih 3,1 milijardi dinara. Najveći iznos, 1,9 milijardi dinara, obezbedilo je Ministarstvo privrede, dok je 10 miliona evra iz predpristupnih fondova Evropske unije IPA-19. Poziv je otvoren za sva mikro, mala preduzeća, preduzetnike i zadruge koji se bave proizvodnom i građevinskom delatnošću i uspešno posluju najmanje 2 godine. Mislim da je to veoma povoljno i veoma bitno jer smo od 2015. do praktično prošle godine preko 3400 naših privrednika i kooperanta podržali sa ovim programom, s tim što ove godine mogu da konkurišu preduzetnici koji se bave proizvodnom, građevinskom delatnošću i da su najmanje 2 godine zadnje poslovali pozitivno. Ovo je sjajna prilika. Ovo je odlično partnerstvo i mogu samo da ohrabrim sve koji razmišljaju o kupovini nove opreme za svoju kompaniju da se prijave za ova sredstva. Evropska unija ima dugogodišnje iskustvo u podršci malim i srednjim preduzećima u Srbiji. Ne samo kroz ovaj program, već i kroz mnoge druge inicijative, već smo uložili više od 200 miliona evra kako bismo Srbiju učinili konkurentnijom, da bismo srpskim preduzećima dali podsticaj sredstvima, kreditima i kreditnim garancijama. Program omogućava dobijanje bespovratnih sredstava za nabavku nove opreme u iznosu od 25% neto nabavne cene i finansiranje ostatka sredstava kroz povoljne kredite u samo 5% sopstvenog učešća preko partnerskih banaka i leasing kompanija. Takođe je veoma bitno za naše preduzetnike da znaju da mogu ove godine da konkurišu i što se tiče ekološke strane, znači, na primjer, za ove naše panele koji su veoma bitni sada i zbog smanjenja električne emisije i tako uštede električne energije, i tu imamo dobru podršku. Idite i posetite web stranicu ministarstva, prijavite se za sredstva i nabavite taj novi kamion koji vam je bio potreban, novu mašinu za vašu fabriku i sve ostalo što je kvalifikovano u okviru ovog poziva. Pretpostavljamo da do 600 malih i srednjih preduzeća širom Srbije može dobiti sredstva za opremu, zahvaljujući sredstvima Vlade Srbije i Evropske unije. Bolji smo zajedno, EU za tebe. Javni poziv otvoren je do utroška raspoloživih sredstava, a najkasnije do 31. decembra ove godine. Spisak partnerskih banaka, leasing kompanija i sve informacije neophodne za učešće nalaze se na internet prezentaciji preduzetništvo.gov.rs, kao i na sajtovima Ministarstva privrede i Razvojne agencije Srbije.